Koliko je prijavljeno zdravstvenih... 145 zdravstvenih radnika u prvom krugu je prijavljeno da prime vakcinu. To je iz bolnice samo ili... I bolnice i doma zdravlja. Da. A koliko je stiglo vakcina? Toliko je stiglo. I toliko je stiglo. Potpisao, tako je. Znači popunjeno sve. Tako je, za sada da. Da. Imamo još zainteresovanih, imamo još neki koji su preležali pa ne mogu sad odmah da prime. Treba određeni period da prođe, tako da bit će još. A to su koje vakcine? Ovog trenutka smo primili Pfizerove vakcine i svi zdravstveni radnici koji su naveli u tom upitniku da žele te vakcine da prime, oni će da prime. A jeste u toku, ajde da vas pitam i to za ove vakcine protiv gripa? To nisam. Ništa. Trenutno u toku. Dobro. Ovo sad idete po službama? Po... Da, idemo po službama, po pozivu, znači radnici dolaze posle pregleda i idu da prime vakcinu. Hvala lepo. Neka je sa srećom. Hvala. I vama neka je sa srećom.